Ili moj novi video i danas istražujemo jednu napuštenu kuću ispred je WC i tu sam sa dva druga, jedan neće da se pokaže, jedan hoće, tu je sajt, idemo i sada tu sam čuo neke stvari da mi je neko pričao da u tu kuću u 3 uveče dolazu neki ljudi i čuju se krici i zvuci. Nas nije strah, ali neka je sa srećom. Eno, onda je mačka, vidi se. Samo da prođu ovi. Samo da se preskoču. Ano, ne vidi se kuća, samo da se preskoči još jedan drug, ta što neće se snima. A zapratite me na Instagram, rašljanin.h5. Ako ovaj video bude dobar, ako ovaj video bude prešao, ako ovaj video pređe 10 minimum lajkova i 5 subscribera, sutra odmah radimo, vi kontrolirate moj dan. Idemo sada polako, čekamo ovog druga i vidite odmah ovde ovu kućicu. Vidite, samo ima jedan prozor, tu i gore lišće. Idemo sad. Idemo. Moj drug i ja ćemo da provirimo. Ovaj drugi se neće. Neće da se snima, neće. Mislim, nije ga strah, ali on neće. On će čuvat stražu. Ne bude nešto. Srećno. Vidite. Nema ništa. U kuću nema ništa. Idemo vam na vrata. Nećemo tu. Tu imaju zvuci. Ovaj WC. I... I... Istražili smo kuću, videli ste. Moji drugovi beže. Ne znam, ja ću beže. Oh! Psi, psi! Psi! Psi, psi! Psi. Daži, neki ljudi, evo! Evo i neki ljudi od ozgo. Su ne kuće, su nam sad pretili, zbacili su nož kroz ono vrato. Aj, aj, aj. Daži to odmah, evo ih! Daži te! Ovde smo sigurni. Beži. Nije neka zajebancija. Bola mi. Videli smo, ja sam vam rekao da imaju neki krici. Ostavite dalje like, subscribe, hop, vidimo se.